энергия, ёж фокуса, ёж снаги. Бивајм, пробуди сферу себе. За све пратијаце MMA Респекта, добродошли у мој нови интервју. Мој нови гост, директно из Сомбора, Данијел Шполјарић. Поздрав, Данијел, како си? Поздрав, брате, мој супер сам, хвала ти на позиву и хвала ти, брате, што радиш све ово. Брате, ту смо да се трудимо и ти да се бореш, а ја да радим интервјуе, брате. Наступаш на Армади 7 која се одржава у Сомбору 17. фебруара, остало је неки, да кажемо, ајде 13-14 дана до твоје борбе. Бићеш ко мејн ивент ћеш радити против бразилца Елвеш Оливејра, 5-5 скор. Јеси спреман? Pa Boris, glupo je reći da nisam spreman. Treniram non stop, svaki dan, dva put na dan, već ono, duži niz godina, znaš. Pošto sam i trener personalni i takmičar, i onda sam non stop u sali, tako da full sam spreman, generalno, psihički najbolje, što je najbitnije. E sad, vidjet ćemo koliko će biti sreće tu prisutno i kako će to sve da se odvija. Utiče tu i trema i publika, znaš, i sve to, ali mislim da nećeš imati problem, bit će to full. Jesi uspeo da pogledaš neke protivnikove borbe? Iskreno, vrate, Dado mi je slao nešto, ništa specijalno, slao mi je ovaj poslednju njegovu borbu gde je bio poražen. Pa, vrate, brazilansko brazilac, ono, oni, vrate, svi imaju crni pojas u toj džici, mislim, moraju da imaju zato što, vrate, počne 30 godina do 25-30, šta god radiš, vrate, moraš imati crni pojas, znači, e sad, to su leveli, oni su malo izostali u toj džici, svi ostali su puno napredovali, oni se drže dalje tog svojeg nekog, razumeš, i rade taj svoj neki sistem. Imam ja tu momke u Kimuri što radim, sad imam malu džicu. Ne volim je nešto, zato što se puno povređujem na njoj, ali znam igru, znam kako funkcioniše, tako da ne predstavljam nikakav problem ta džica. Bukvalno, zato što dolazim iz Rbanja, čvrst sam, oni svi su malo mekani, onako moraju biti agilni, znaš, moraju biti nekako ljigavi, znaš, a kod nas u Rbanju moraš da budeš eksplozivan, čvrst, jak, kako beton, da ne možete pomeriti, tako da ne predstavlja mi taj čovjek problem uopšte. Gledao sam kako radi stand-up, puno je otvoren, puno mu je glava naprijed, ima, na primjer, mrdanje glave, levo, desno, ali ostaje u mestu, ne ide telo, ne prati ništa na ogama, znači ne kreće se full, onako cijelo telo, nego samo glava, znači to ako ga nanišanim jednom kako treba, to mu je to, brad. Da, koliko ti traju pripreme za ovu borbu, kad si krenuo sa kampom? Pa vidi, ajde, ljudi sad to ne znaju, ja nemam, brate, trenera, nemam, brate, ni sparing partnere neke adekvate, imam jednog drugara s kojim sparingujem, s kojim ja treniram svakodnevno, to je Darijan Belančić, on je fizioterapeut, znaš, i onda mi tako dođemo u salu i cepamo, pa počeo sam pre jedno mjesec i po dana, s obzirom da sam non stop u sali, znaš, sad sam samo malo pojačao i radim samo eksplozivnosti i tako te neke vežbe da budem brži. Radio sam kretanje. Pre mjesec i po dana sam počeo, sve mislim samo da skinem kile, malo sam se ugojio, trebam da skinem jedno 3,5-4 kile, to mi isto nije problem. Tako da, to ono, šta ja znam. Mislim, Darko, brate, da će to biti brzo, kao sa prošlim Brazilcem. Da, prva runda, KO, ti KO. Prva razmera udaraca, ja mislim da će on već da sedne na dupe, tako da nema tu puno mozganja i mudrosti. Ali opet, poštovanje za sve te Brazilce, ono, posebno ta tvoja kategorija, je teško naći protivnika ovde u regionu, nema nikog bukvalno, a Brazilci su uvek tu, oni uleću. Za njih nema... Dobro, zato što su oni generalno iz tog geta, oni su malo i siromašni i to je onda njima spas taj MMA, znaš. I onda samo daj šta daš, se prihvaćaju, samo da idu i da ne sam nekako izvuku iz tebe, da mislim, razumijem ja njih sve svakako. Ali razumijem i nas, brat. Vidi, ja sam sad ovde u Subotici, ne vjerujem da sam iz Sombora, svaki čas, mislim, jesam, ali živim tu i treniram u Subotici već 6-7 godina i evo jedna informacija za sve gledalce, da sam sad ja jedini aktivan borac od skoro 100.000 ljudi koji se jedini bavi MMA-om aktivno. Bio je tu Uverić, bio je tu David Tečer, ali oni su sad na nekoj pauzi, tako da moram da svetlam obraz i Sombora i Subotici. Koliko ti je teško sad kad nemaš te sparing partnere, nemaš trenera, kako uspevaš da se pripremiš, kako organizuješ sebi trening? Brate, to je tema na kojoj moram da pričam ako malo duže, ali neću sad puno da gnjavim. Sve je, brate, u psihičkoj pripremi. Ti telo možeš, brate, da namontiraš, da ti ono bude ono u crvenoj zoni ili tako non stop, a psihu to ne možeš da namontiraš, to ili imaš ili nemaš.
Ja sam radio borilačni sport ima ceo život, bukvalno 22. godina kako radim te borilačke sportove i meni je to, postao sam zavistan, iskreno. I to je to, da ne radim to, ne bi radio ništa drugo, bio bi mrtav čovjek iznutra. Tako da, dobro mi je, namestio sam se svakako što se tiče psihe, nije mi teško, malo je teško bez trenera, ali imam pregled igre, znam kako to funkcioniše, tako da mogu sam sebe da spremim. Da li uspevaš da odeš na neke, u neke druge klubove, na neke treninge, na sparinge? Pa idem u Family Fight Team, ne sad baš često, odem kad imam vremena, pošto bavim se i drugim poslima, nekim nebitno. Kod Ade Mihajlovića, nemam šta tamo, Family Fight Team, to je bukvalno jedna familija, porodica, gde smo svi ko jedno, ali nema tamo svi teškaši, znaš, i onda Dado mora posebno za mene da naruči borci sa strane, da bi mogli da se radi kvalitetno. Ma da, ja mislim da ti nemaš problemi sa teškašima da radiš. Ne baš sa ovim što Znaš imaju. šta? Ako ništa drugo, ne mogu da me uvete, brate. Kakav je tvoj komentar na Armadu kao organizaciju? Borio si se, poslednji put si se borio, to je bila Armada 4 u Novom Sadu. Kako si zadovoljan sa organizacijom i pristupom Damira Mihajlovića prema vama, borcima? Pa super, mislim, nema šta, vidi, nema tu šta da se lažemo, generalno, to je broj jedan u Srbiji. To je to, mislim, i u regionu. Tako da popunjeno je, znači, od 57 do teške kategorije, sve je popunjeno, ima kategorije, na primjer, evo gledaj taj FNC, nema 57 kila. Je tako? Pa da, mislim, KSV, isto nema. da nema 57, a mislim da nema i dosta organizacije ovih evropskih kubure sa tom organizacijom. Ima Oktagon, ja mislim da ima 57 da radi. Tako To da... mi reci. To mi reci, brate. Zadovoljan sam da je stvar očova, ono, pravi, mi smo baš imamo drugarski odnos, korektan, sve po dogovoru, znači, ispoštujem ja, ispoštuje on, nema tu šta, momci, baš volim da odem tamo, ko familije smo, sa svima se čujem, svima sam u kontaktu, organizacija kida, nema šta, svaki put sve bolje i bolje, tako da, broj jedan, nema greške, brate. Event očekuješ u Somboru, će biti puna hala. Pa vidi, to će biti ludnica. Prošli put kad sam trebao da radim, pa ne znam, to mi protivnik otkazao, ostalo je, brate, 1000 nešto ljudi napolje. Nije bilo mesta. Nije to nešto ekstra velika hala, stara je dosta ljudi, ali bit će to puno. Baš zato što se bori dosta domaćih boraca. I ta organizacija kao Armada, ona gura, brate, domaće borce. Ti sad pogledaš drugu neku organizaciju, ono, bori se, ne znam, Brazilac protiv naš tamo nekog Rusa, brate, to neće niko da gleda. Okej, kvalitetne su borbe, brate, ali daj naše ljude, ima naših, Bogu hvala, pa daj da se gura, da se to gradi. Pa da, ja uvek sam, jedno 10 puta sam to spomenuo, Brave kad je dolazio u Beograd i kad je glavna borba večer, bilo je 6 borbi i glavna borba večeri su bile, ja mislim, neki Dagestanci su radili ono u Štark Areni. Ma da. Koga to zanima, to naše ljude ne zanima. Dobro, naši ljudi vole da gledaju rad generalno, da vole gledaju to tako krnički malo, da se to pegla, da to zvoni sve, ali u pravu si treba da bude naših boraca, treba da guramo naši, da se ne borimo međusobno, znači ne da se ja borim tu s nekim iz Srbije, pa da se, znaš, da mu skidam skalp ili on meni, nego, Bogu hvala, eto, ima Brazilaca, ima Rusa, ima drugih nacija, možemo sa njima da se meljimo i tamo tu da vidimo gde smo, šta smo, zato što ja, na primjer, u rvanju, u Brazilu, mnogo sam se borio sa ljudima van Srbije. Ja sam na to navikao i ne predstavlja mi to nikakav problem. To što je sad on iz druge zemlje i on je čovjek u krvi i mesa, ima dve ruke, dve noge kao ja. Tako da svako može da bude pobeđen. Da, poslednju tvoju borbu odradio si na Armadi 4, da kažem, prošao je taj neki malo duži vremenski period od kad nisi radio borbu, da li ti je to, jel si trebao da radiš u međuvremenu neke borbe ili otkazivano, šta se desilo? Pa brate, trebao sam, ali eto ti kad vidiš, mislim, znaš zašto, ja bi, na primjer, te svoje borbe uštekao negdje da se to nigde ne vidi. Jer evo, ti sada trebaš da zboriš sa mnom kad vidiš takav neki nokaut, nećeš. Mislim, nećeš da izgubiš, svako ovde radi samo da pobedi, mislim. I onda, dosta je bilo otkazivanja, dosta sam imao povreda, i eto, igrom slučaja nisam nastupao ni na Armadi 5, ni 6, a zato sedmica, to je to, bit će savršeno. Kako komentarišeš ostatak karda Borise Leka, Borise Jarić? Nažalost, neće nastupiti Triva i Lakić zbog povreda koje su zadobili.
Vidi, zbog Krive mi je ekstra žao, zato što je jedan dobar čovjek, dobar prijatelj, mislim svi oni su dobri ljudi, dobri prijatelji. Za Jarića mi je drago, jer posle onog kamena treba da se revanšira, ne njemu, nego nekom drugom da odradi, da pokaže svoj kvalitet. Leka nema šta, Leka je zverka stara, on će da odvali ovog, to je 100%. Volim kad smo tako tu svi zajedno. Vidjet ćeš kad budeš tamo kakva je to atmosfera, kakva će da bude ekipica. Koga si još spomenuo? Leka radi main event, Jarić, imamo Uroš Vesić nastupa Nemanja Todorović iz Novog Sada, dosta dobri borbi. Da, Nemci će da odvali, daćemo sve od svima će da odvali. I nastupa ovaj Bernakl, Vladimir Gubaš, dečko znam lično, ovaj Sombor, mi su Somborac i moj su Bređani. I on će da pobedi, nema tu dobar bokser. Srčan momak, bit će to top. Ima hala da gori, znači ima da bude ludnica. Ti si imao 5-3 kad si radio sa ovim Brazilcem, a Brazilac 13-2 skoro ozbiljan protivnik, revanširao si mu se za taj poraz. Koliko ti iskreno značila ta pobjeda? Vidi, ja bi njega vrate dobio u Subotici pre ne znam koliko je to godina, bilo da sam ja bio spreman. Ja sam po kvalitetu, sad nije da se palim nešto sad tu da pametim, on, brate, 20 godina sam ono u ovome, ja po kvalitetu mogu da se nosim sa svima njima. Samo nemam puno mečeva, pa me nekad psiha malo, razumeš? Tad sam ja njega dobio prvu rundu u Subotici, nego što ja, brate, kad sam ustao, ja sam ono krepo skoro, nisam mogu podignem ruke, zato što me spalio taj adrenalin i to sve, ponela me publika. I onda, posle jedno, dve, tri godine, eto, bilo je to u Subotici, u Novom Sadu, znao sam, brate, da ga pobedim, bio sam ono 100% siguran, jer ne može, on ima neki, oni svi imaju taj neki bizonski stand-up da idu samo napred i nema ono otklona, posle udarca nema otklona, nema izlaska na stranu, nema ničega, samo guraju Rusi u žicu kad te bace dole, eto mrljave te, razumeš? Ja, brate, znam kako to funkcioniše, odvalio sam ga i jako me to ono boostovalo, baš mi je bilo, to mi je trebalo, iskreno. I sad sam 100% siguran da mogu da se nosim s takvim borcima, ovog kad isto nokautiram sad, 7. 17. Želim da idem vrati u oktagon i želim tamo da pokažem, baš tamo gde pripadam, želim da pokažem da sam najbolji, do 57 kila, 100%. Da, želja ti je znači da potpišeš za Oktagon organizaciju. Pa oktagon ili van championshipa, ali to ćemo još da vidimo. Ma da, To realno, se još ne znam. biće 7-3 sigurno, ne sumnjam u to i ono, teško Moram da ćeš. kažem nešto. Reci. Izvini. Reci, reci. Imam rate još dve pobjede, imam još dve pobjede u Mađarskoj što mi nisu upisane isto, dva nokauta. Mađarska je nešto petljala tamo, nameštila neke mečeve i to, i onda mi te dve pobjede nisu upisane, tako da ja bi trebao da imam sada tek 8-3. I ova bi bila 9, tako da trebao bi već da se lansiramo ono. Da li postoji šansa možda da se upišu u te borbe ili kako je? No, ne postoji, brate, to je, ko zna šta je to. Mislim, i ne zanima me, naguraću ja te dve, tri pobjede još. Ne sekiram se. Šta može publika od tebe da očekuje u Somboru? Kakvu borbu? Pa, brate, atraktivno, nema šta, mi smo mala kategorija, brzi smo. To nije dosadno, znaš. Atraktivnu borbu, vidi, spreman sam za pet rundi bez problema, tako da... Neću da, znaš šta, samo ne želim, ja sam mrvač, ne želim da mi se borba se svede ono na parter, brate, da se ja tu mrljam za njim, da se srbemo, da ono mora neke pologe, to neću, brate, ja želim baš da pokažem da jervači mogu da rade stand-up i ozbiljno da nauče stand-up, i da se pokažu, mogu da primim batinu, to je 100%, da me nešto zadavi teško zbog ono fizičke spremnosti i možda bude atraktivno, jako atraktivno će da bude i garantujem pobedu, nema tu šta, brate. Da. Jel možemo za kraj da pozovemo publiku da dođu u Sombor, da podrže tebe, da podrže ostale momke? Naravno da možemo, brate, 17. februara u 7 sati u hali Mostongu dođete svi, kupite karte na vreme, nemoj da ostanete napolju i to je to, vidimo se, očekujte peglu, spektakl. To je najbitnije. Ništa, želim da ti se zahvalim što smo odradili intervju. Vidimo se tamo u Somboru i da odradimo intervju posle pobjede. Dare, brate, hvala ti, vidimo se, pozdrav za tebi, pozdrav za sve gledalce, nema respekta i to je to od mene. Ljudi, ovo je bio Daniel Špoljarić. Zapratite Daniela, zapratite Armadu, naravno zapratite MMA Respekt, a mi se vidimo u Somboru 17. februara. Hala Mostonga ima da gori. Pozdrav za sve.